kažeš sad sa statičnom stegni, što je gornji dole, pogled lopte. Donji deo, sad gore, tako je. Dole, gore možete, dole, gore. Noga kontra strana, noga kontra strana, izvuci gore. Uzmi crveni. Gore, izvuci tako. Znači, kombinamo na noći rastu. Idemo, motaj osmicu, motaj osmicu. Tako. Motaj osmicu sa savijenim kolena, u stranu koju motaš, tako je. Sve poslije, bravo Miloše. Alo, rolaj loptu napred, nazad, napred, nazad. Napred, pa rolaš nazad, kogod možeš nazad, kogod možeš nazad, iza. Kogod možeš iza, kogod možeš iza, izvuci, tako je. Uzmi, sastavi noge, stavi loptu istu i vlati noge, izvuci, tako je. Gledaš lepi. Boči skip, tamo gledaš. Tamo gledaš, može. Možeš po jedan put, jednom jedno, jednom druga, ne bih, hajde, montirat ćeš. Okay. Prelaz, prelaz, lopta u stomak. Hajde. Istrčan? Da, da. Ne, ne, samo u stomak ćeš da biti, za to u ruku. Tebe. Naš dva. Ako je. Zapori. Prvo še. Ti. Može po dva. Može. Okej. Hoppa!
Tako je, radi se. Četiri preskače, da znaš, ajmo. Tamo. Tako. Pusti je dole. Tako je, pusti se lepo, ne budeš ništa. Pusti se gaj. Nemo.